Šta znači da neko od 18 godina čita Anu Karenjinu? Što može uopšte da ukapira? Ništa. To može samo kad si u toj situaciji, kad dođeš u srednje godine i u krizu braka da pročitaš. Ja onda, a ljudi se ne vraćaju, zato što to vezuju, to je školska literatura, razumiješ? Pa eto, kogod misli za te dečije stvari da su isključivo školska, neka se vrati na gradivo, nije u srpskom programu, ali je namenjeno za uzrast od možda četvrti osnovne, to je od Mažuraničke Čudesne avanture Šegrta Hlapića. Jao, kako je to dobra knjižica, jeste. Ja sam je čitao pre 10 dana. Ozbiljno, da. A družina Pere Koržića, to je isto bila literatura, znam da. Pa pazi, Jack London je školska literatura, koji je toliko težak i strašan, da mislim, nije pisan uopšte za decu. Čak ni Dickens nije pisao za decu, pisao je, to su bile prve socijalne drame, da, odnosno romani koji su skretali pažnju na problem o kojima niko tad u društvu nije razmišljao. Siročići, to potpuno bilo. Mi mislimo da ljudi su imali uvek empatiju, nisu imali empatiju. To tek počinje negde sa 20. vekom. Do tada uopšte deca se nisu rađala iz ljubavi, nego kao radna snaga. I hiljadama godina je porodica, to sad ulazimo u neku sasvim drugu temu. Tako dalje. Ja bih volio da spitam za još dva imena iz sveta glume, onda ćemo se dotaći vaše knjige i nekih drugih životnih navika koje ne idu uz glumački život, makar ne uglavnom. Ja se nadam da, ja sam mojim studentima predavala koji catering da upotrebe na snimanju. Ja ne verujem više umetnost koja počiva na alkoholu i kafi. Znači ništa iz destrukcije. Samo destrukcija, uopšte meni to više nije inspirativna. Jer ako je život kao na srpskom filmu, pa što se ne ubijemo svi kolektivno, nije tačno. Život može da bude izuzetno lep. Volio bih, eto, pre te priče da se dotaknemo dva imena za koja mislim da su ostavila veliki trag, ali da nikad nisu uspeli da se objasne pred ljudima, da ostanu izrečeni do kraja. Ali slobodno birajte kojim ćete redom. U pitanju je Bekim Fehmiju i Danilo Lazović. Bekim je bio hollywoodski materijal. Kad kaže hollywoodski, mislim na svetski film. Na to mislim. I on jeste napravio, možda jedini je naš, pored Radete Šerbeđije, s tim što je Rade igrao etničke uloge više. Da, on je bio Rusove. Da, ili kriminalac, neko dok je Bekim imao raspon od Odiseje do Amerikanaca, Italijana, ovog onog i tako dalje. On je igrao puno kod Italijana, igrao je puno u američkom filmu, igrao je puno u francuskom filmu, znači i imao je lik potpuno jednog svetskog, da kažem, ono, kakvim Brad Pitt ne može da mu priđe. U smislu, Bekim je bio ono lik. I divan kao čovek. I mnogo ga je bolelo sve što se dešavalo. I bilo je skoro, pre nekoliko godina, bila velika ona retrospekcija njegovih filmova u Domu omladine. Ja sam tad prvi put videla neke filmove, zaprepastila sam se koliko je on je James Bond, mislim, taj materijal, da kažem, da bude milionski plaćeni, veličanstveni domaći glumac. Niko nije postigao to što je Bekim postigao u svetskim razmerama. Danilo je samo sebe zdravstveno upropastio. Znači, ne razumem. Od takvog lepog, divnog čoveka. Koga je gledao Otpisanima, zna kako je izgledao. Da. To su stvarno bili ono muškarčine, što kažu, ali ne u ovom sad. Danas mora da čovjek toko vodi računa o svakoj reči koju izgovori, da li bi bio politički korektan ili ne, ili zašto insistiram na, ne znam, ovog. To je prosto, film počiva na odnosu gledaoca, znači na dopadanju nekoga gledaoca. I ako su gledaoci žene, onda taj čovjek mora bude Mel Gibson, mora bude, znači, ta neka veliča. E, to je Danilo bio. Znači, imao je to, imao je sve. Imao je fizičku, imao je boju glasa fantastičnu, znači, bio je veliki i komičan,
a mogao je i dramu da igra. Znači, imao je s obe strane. I njega volim. Hvala ti što me ste mi.